Mi smo mala grupica, imamo zadatak, verujte nam, profesori, neće biti kratak. Mogli smo da opisujemo drvo ili... Mogli smo da... Ruža je rod zeljasnih biljaka koja se uzgaja zbog lijepih mirisa i iz familije rosaca. I do danas postoje mnoge hiljade ruža, kultivnih i hibratnih ruža koje su među sobom različite po cvijetu, izgledu, trnjeva i mirisu i boji. U Srbiji raste mnogo divnih ruža. Njihov plod se koristi za čajeve i za ishranu. Od oko 100 vrsta roda rosa u Srbiji raste 20. One su lepe i lepo mirišu, ali koriste se u ishrani i kozmetici. Trnje ružu brani da ne postane bliska hrani. Latica po latica cvet, ružu voli ceo svet. Čovek ružu gaji da mu dvorište svom lepotom sjaji. Ruže se sade u proleći i u jesen, a na dobro pripremljenu zemlju. Mesto na koje sadite ružu mora biti dobro osučeno, barem 5 sati dnevno. Udaljenost ruže mora biti barem pola metra. Za ružu vam treba dobro isitnjena zemlja i đubrivo. Posle se ta zemlja polije vodom i čistom zemljom. Ruža, divan cvet, znaj i naše priče došao je kraj.